Dobar dan, dragi moji. Nama je stigla poslednja nedelja u ovoj godini i za nešto manje od 12 sati vi ćete čuti upravo ovo. Urtivarion. Znam, hodam. Čestitu novu godinu. Je voulais te souhaiter une joyeuse année. Anno Ferici. Franja Pola. Pat Lula Elsam. I nema sumnje da će najčešće izgovorena reč u današnjem, ali sigurno i u nekoliko narednih dana, svakako biti sreća. Međutim, iako mi nekako, pa slobodno mogu da kažem, olako shvatamo pitanje sreće, ono je veoma kompleksno. Grčki filozof Aristotel se najveći deo svog života bavio upravo pitanjem sreće i na temelju sreće on je izgradio čitav sistem moralne i političke filozofije. I on je sreću definisao kao samo jednu želju. E sad, po Aristotelu, sve druge želje postoje da bi se dostigla ta jedna želja, a to je sreća. I definitivno nema ničeg čudnog u toj jednoj želji da budete srećni. Ja ću vam reći da je, recimo, još 426. godine pre nove ere teolog i filozof Augustin bez razmišljanja rekao: ne postoji niko ko ne želi da bude srećan i za to mu ni tada kao ni sada nisu potrebni nikakvi dokazi. Jednostavno, ta izgovorena rečenica da nema ono ko ne želi sreću je činjenica i njoj zaista ne treba nikakav dokaz. Međutim, kada je već jasno da nema čoveka koji ne želi da bude srećan, ja ne mogu da se ne zapitam da li mi zaista znamo šta to želimo kada kažemo da želimo da budemo srećni. What do you really want? A lot of people have not been able to define that for themselves because you grew up wanting what other people wanted for you. And you get to be 40 or 50 years old and you're still operating on what other people wanted for you and you haven't really defined it for yourself. And I know that because I would talk to thousands of women over a period of time. And multiple times I would ask the question, what do you want? And people would say, I want to be happy. And I would ask, well, what does that look like? Right. And for many women, and it started to change as we moved from the 80s to the 90s, they would always say, well, I just want my kids to be happy. Your kids being happy is not you. What do you want? What will it actually take to fulfill this thing that you say you're in pursuit of? And being able to answer that question, first of all, acknowledge that you know or don't know, and then finding out what that's going to look like for you. Pa da se ja nadovežem na ovaj video, da li vi znate šta tačno želite kada kažete da želite sreću u novoj godini? I šta je to uopšte sreća? E, to ćete čuti vrlo brzo jer mi upravo krećemo u našu novogodišnju i poslednju vizitu u ovoj godini. Ako ukrademo u ovoj godini komadić sreće, mislim da je to velika stvar. Treba obuvati tuđe cipele da biste mogli da radite i na sebi i da prepoznajete ljudske probleme. Našim životnim željama neminovno ima dosta roditelja. Samo je važno da ih nema previše. Biznis i ljudska prava nisu na različitim, već na istoj strani. Vaša sreća nije isto što i moja sreća. A želja nije tu da se ostvari. Nije svaka želja da se ostvari. Pokrenuli ste inicijativu za suzbijanje menstrualnog siromaštva. Nemanje uopšte uložaka ili nemanje dovoljno uložaka za redovnu higijenu. Danas sa nama u viziti pravi sagovornik na našu novogodišnju temu o sreći, naš radoviđen gost, čovek sa kojim se radujem da ispratimo ovu 2023. godinu, psihijatar i psihoterapeut dr. Aleksandar Misojičić. Dobar dan, dobrodošli. Ja sam vas uželela jer vas dugo nije bilo. Hvala vam na pozivu i nedostajali ste mi. Eto, mi je drago da čujem. Doktore, pa hajde pre nego što vi i ja konačno izgovorimo tu reč koja će se najviše ponoviti, a to je sreća, da krenemo od toga šta je uopšte sreće. Da li mi uopšte sreću možemo da definišemo nekom univerzalnom definicijom? Sreće je trenutak sklada. Sreće je zapravo naše celoživotno traganje. I ta sreća je zapravo vredna jer je retka. Uvek su retke stvari vredne. I mi ponekad nismo skromni. Mislimo da ako nema prepoznate sreće, da je to nesreća. Mi time zapravo podcenjujemo nesreću. I ne bi bilo dobro da nas nesreća podseća šta je. Tačno. I nije sreća tu da stalno živimo u tom skladu. Pa onda i to što želimo jedni drugima kad kažemo srećna nova godina, postavlja se pitanje koliko smo realni u tome da zapravo ceo jedan komad života provedemo u sreći.
I vi ste izuzetno lepo krenuli emisiju sa starim Grcima, pa ću se truditi da vas ispratim. Bog sreće, Kairos. Grci su ga predstavljali kao lepo uzgodnog mladića koji se iznenada pojavljuje među ljudima, izazivajući kod njih potrebu da ga uhvate. Ali kako je bio premazan maslinovim uljem, to je bilo izuzetno teško. Skoro nemoguće. Bilo je moguće za retke ljude koji su samo za trenutak mogli da ga uhvate za pramen kose. I da cene to što su ga uhvatili i vidite, za pramen kose. I vidite koliko zapravo u toj grčkoj legendi stoji odgovor na svako pitanje. Da. Koliko je sreća lepa, koliko se pojavljuje iznenada, koliko svi želimo da imamo i koliko zapravo sreću ne čekamo ovako skrštenih ruku kao ja sad, nego ipak idemo u neku vrstu aktivne pozicije, jer sreća se na neki način u životu zaslužuje. Da. I ta naša potreba da tragamo za srećom, naša nada da je sreća tu negde na rukohvat i ta neka kratka životna iskustva da sreća postoji su dokaz zapravo njenog postojanja. Da. E sad, kako da vam kažem, sreća je ipak neki dar. A darovi, darovi nisu ravnomerno raspoređeni među ljudima. I to je i lepota i usud ljudske različitosti. I međusobno se upravo razlikujemo što raznorazne darove u raznoraznim periodima života imamo, tako da i te sreće nekad više, nekad manje, sve je to u redu. Da, ali čini mi se da čak i od čoveka do čoveka varira, ali i unutar života jednog čoveka ona varira u količini. Pa da bismo uopšte postigli taj naš sklad, moramo biti pre svega pošteni prema sebi i naravno hrabri. Bez hrabrosti nema ništa. Dakle, šta je naša sreća? Jer verovatno i moja i vaša sreća nije ista sreća i to je dobro. Da. Nekome je sreća dokolica, a nekome je sreća puno novca. A nekome je sreća ljubav. A nekome je sreća da postigne neku veliku stvar u životu. Tako da, raznih sreća ima i čini mi se da savremen čovek postaje neki čovek željom vremena. Javlja se nova valuta, pored novca. To je vreme. I vreme je sreće, u stvari. Vreme je sreće i dokolica je divna. Vidite da vučem na tu stranu. To nekako liči na moju sreću. Na vašu. I ne samo vreme i novac, autonomija je jako važna. Jedan hiperadaptirani, produktivni čovek okrenut ka poslovnoj ulozi pre svega. On je željan lepote dokolice. Tako. A možda je to put ka sreći. Da, ali evo vi sve vreme pominjete vaša sreća. Vaša sreća nije isto što i moja sreća. Tako. Dakle, definitivno imamo individualnu sreću. I ovo što ste vi rekli, u jednom periodu života moja sreća ne mora uopšte da bude sreća u nekom drugom periodu života. Neko je bio užasno srećan kad je bio zaljubljen, pa se razveo. Pa isto to što je zvao srećom sad zove velikim problemom. Da, i to je tačno. Ali evo onda taman da se osvrnem na to. Dakle, postoje različite vrste sreće, ako tako mogu da kažem. Dakle, mi sad govorimo o individualnoj sreći, ali imamo trenutak kada naša reprezentacija osvaja medalju, onda smo mi srećni kao nacija, pa onda govorimo o kolektivnoj sreći ili, ne znam, jedna zgrada je srećna što su joj instalirali kamere, na primjer. Srećnija je kad radi lift. tako je, to je još jednostavnije. Siromašni smo ako smo izgubili osjećaj za kolektivnu sreću. I siromašni smo ako smo izgubili osjećaj za kolektivnu pripadnost i za kolektivnu odgovornost. To vodi u sebičluk. To nije dobro. Ima malo problema sa tom kolektivnom svešću, jer ponekad postoje određene elite u određenim društvima koje onako nameću parametre, ukalupljuju ljude, očekuju isto mišljenje, isti način života, isti vid ljubavi, isti vid seksualnosti, isti vid sreće, isti način rada. Jer zapravo koristi se ona čovekova osobenost da je on zapravo biće grupe. Da. I koristi se možda jedna od iskonskih naših potreba da vapimo za time da ostavljamo dobru sliku u očima drugih ljudi. I ako postanemo robovi toga da mislimo samo o tome kakvu sliku smo ostavili, mi gubimo individualnost. U potpunosti. Zato ne treba biti neki produktivni sledbenik, nego treba insistirati na individualnosti,
a za to treba hrabrost. I ne samo hrabrost kada je u pitanju jedan otklon u odnosu na ovaj društveni karakter, što bi rekao Fromm, nego otklon i u odnosu na neke svoje potrebe. Jer mi često pogrešimo što očekujemo da naše želje budu naši ciljevi i da naše potrebe moraju biti ostvarene. A želja nije tu da se ostvari. Nije svaka želja da se ostvari. Da. Mi imamo nekakav ego ideal, neki željeni ja ka kome stremimo i više ili manje smo bliski njemu. A to nije moj cilj. Da imam posla da ostvarim svoj ideal, onda bi verovatno upao u neki besmisao. Tako da, ponekad neskromni mislimo da sve što poželimo mi zapravo moramo da ostvarimo i da imamo da bismo bili srećni. Da. To je zabluda. Yes, to je u potpunosti zabluda. Jer mi imamo, ja nekako mislim da čovjek stalno treba da ostavi neku želju koju želi. Pa, šta god ona bila. Jer imate situaciju da jednostavno ostvarite želju i onda se sa setom sećate vremena kada ste išli ka toj želji jer vam je nekako bilo lepše. Znate nego da sam prošle godine negde u ovo vreme ostavio cigarete. Jel kad ste već bacili ono cigarete. Znači, da, vi ste savjet unapred primenili. Pa jesam, sad ne znam da li se vidi po telesnoj težini koju uvek prati taj uspeh, ali sreća nikad ne ide sama, ne ima više lica, je li tako? Više medalja. Tako. E, ali evo onda, osvrnuli smo se i na grčke filozofe i negde, zaista, ja znam kad smo se vi i ja dogovarali o ovoj temi, a dugo već traje taj dogovor, uvek ste imali komentar sreća je ozbiljna tema. To nije tako jednostavna tema kako je masa ljudi doživljava i negde sreću prezentuje na drugi način, što možda može da stvori i zabunu. I Aristotel je govorio da je sreća i samo jedna želja, a da su sve druge želje u stvari u službi te jedne želje. Kakav je vaše razmišljanje po tom njegovom stavu? Priča o sreći je zaista ozbiljna tema i da nije praznična emisija i gde smo svi ovako dobro raspoloženi, verovatno bi probao da se izvučem i da ne dođem ni ovaj put. Ali zašto? Ne možete da me odbijete. Zato što želim da pošaljem poruku da moramo da se slušamo kad razgovaramo. Da. I mi svi kažemo želim ti puno sreće. I želim ti srećnu novu godinu, celu godinu. A zapravo, to je onda, kako bih vam rekao, ne mogu da vam tako olako poželim nešto što mislim da je neostvarivo samo po sebi. Ako ukradem u ovoj godini komadić sreće, mislim da je to velika stvar. To je u stvari prava želja. Tako je. A negde, kao i kod ovog pitanja kako si. Pa pitaš kako si, a niko zapravo ne zastane da te sasluša kako si. Ja mislim da je bolje da ne pitamo kako si, ako zaista nemamo nameru da tog nekog čujemo. Da, ali ja sam i gledaocima prikazala jedan video koji je mene onako u pripremi emisije, pa privukao mi je pažnju, gde negde mi nasleđujemo želje naših roditelja. Odnosno, vi kad razgovarate sa svakim ko je roditelj, svako od nas će reći pa ja želim da mi deca budu srećna. I nekako roditelji od malena deci usade tu neku želju da budu srećni, što je gotovo značilo i dete samo tu želju preuzima. Kako mi da znamo gde je granica da ne nasleđujemo želju, nego da zaista formiramo samo isključivo našu želju? U našim životnim željama neminovno ima dosta roditelja. Samo je važno da ih nema previše. To je tačno. U našim željama ima i ranih idola, i ima i prvih knjiga koje smo pročitali, i prvih maštanja, i pozorišnih predstava, i prvih ljubavi. Sve to negde boji našu želju, ali to što svega toga ima u našim željama ne znači da ona sme da izgubi našu individualnost. I to je veliki test za roditelje. Da svoje želje, svoje potrebe, svoje neuspehe ili uspehe, svoje strahove, svoje ideje dobrog previše ne inkorporiraju u decu. Da ne ponesu taj krst težine da će sutra razočarati roditelje ako ne postanu onakvi kako im je nekim ranim godinama namenjen. I evo nas dvoje kao da pričamo u Atini ili ne znam gde drugo, da su uhvatili Grka, nećemo više, ali Aleksandar veliki, izuzetno vezan za majku. Inače, nema tog funkcionalnog narcizma bez dobrog odnosa sa majkom. Majke su jako važne. Toplina, majčina toplina. Kasnije u životu se hladnoća lako upija. Lako je nosimo na leđima. A tu toplinu koju ponesemo u prvih, ajde da ne licitiramo koliko godina,
Freud kaže 5, ali verovatno malo više od toga, nije ni važno. Ta prva toplina koju smo poneli iz odnosa sa majkom jako je važna za čitav niz budućih osobenosti koje nosimo. Da se vratim na Aleksandra, on je dakle bio izuzetno vezan za svoju majku i čak kažu da joj je svakodnevno pisao pisma koje su glasnici nosili nazad u Makedoniju. Međutim, nijednom je nije pozvao na osvojene nove teritorije. Zašto? I to pa neki historiografi smatraju da je bio svestan njenog uticaja na njega i da je bio svestan da ako nju zovne, da to više neće biti samo on. I samo njegov uspeh. I samo njegov uspeh i samo njegova odluka. I upravo svestan uticaja majke, on joj nije dozvolio da ta distanca bude bliže nego što treba. Da li je to dobro ili loše, ostavimo kao otvoreno pitanje. Da. No jeste pokaz zrelosti jednog pojedinca koji je znao da se zahvali svojim roditeljima, ali da nastavi individualno na bezbednoj distanci i na sebi autentičan način. Da, ali opet ja se tu i tamo vratimo se na grčke filozofe, jer ne možemo bez njih, ali evo, dok vi govorite, ja razmišljam, različiti su nivoi sreći. I Aristotel je tu razlikovao nekoliko nivoa sreći. Negde je on i samu ideju o sreći delio na nešto što se vezuje za trenutak, za zadovoljstvo, za nešto se vezuje za svrhu, za smisao. Opet, s druge strane, ljudi smatraju da ako mogu da kažu za sebe da su srećni, da je to vreme koje ni u jednom trenutku nije isprekidano nekim neprijatnim osjećajem, nekim razočarenjem, nekom dosadom, nekim možda besmislom u određenom trenutku života, nego smatraju da ako si srećan, onda je to jedan neprekidan niz samo dobrih emocija. Koje su to, hajde da kažem, koji su to nivoi sreće da bismo mi rekli, evo, neko je dostigo sreću ili nije? Najprije ja mislim da ničega neprekidni niz ne donosi sreću. Slažemo se. I niz, da bi vredeo, mora ponekad ima neki prekid. Da. E sad, da li provodim previše vremena sa ljudima koji tragaju za sreću ili ne znam dovoljno, verovatno i jedno i drugo, ali ja ne znam te nivoje i čak mislim da ne treba da tražimo nivoje sreće. Kao nivoje ljubavi ili nivoje prijateljstva. Nego ako zgrabimo komadić nekog prijateljstva, neke ljubavi, neke strasti, neke sreće, nekog uspeha, onda to treba pažljivo da negujemo. Da taj grumen naraste u još veći, a ne da ga procenjujemo. Ja inače mislim da ne treba se suditi ni drugima, ni sebi. Pa onda ni sreći. Baš tako je u suštini. To je u stvari polaznica sa koje treba da krenemo. Izvinite, sad mi pade... Posebno ne treba suditi nekome ko nas ubeđuje da je srećan, a mi mislimo da on nije srećan. Upravo to. To su ljudi koji kvare sreću. Da. To nije dobro. Biti čovek koji zna da pokvari sreću. Treba pustiti čovek. Pustiti. Pustiti. Iz mog ugla gledajući, ja ne razumem što je on baš nju izabrao. Ne razumem što radi taj posao. Ali ako je on srećan, ne razumem što putuje baš tamo. Ali pusti. Dači. Najlakše je u životu pokvariti sreću. I ne suditi. I ne suditi, naravno, to je najgore. To je. Ali onda na tu temu, ako bismo sad rekli koji su to, evo, segmenti naše ličnosti, rekli smo ne suditi, pustiti, šta je to još što negde je neophodno da se neguje, bar ta osobina, da bismo mogli da govorimo o tome da ćemo s vremena na vreme uhvatiti taj komadić sreće i kao grumen ga pustiti da raste? Da li je to odnos sa ljudima? Evo, vi ste rekli o tome ne suditi. Jeste, odnos sa ljudima. Ja mislim da se komunikacija užasno ubrzala, da se odnos osiromašio. U potpunosti. Ne znamo da ćutimo više. Okupimo se da bi jedno drugom rekli šta imamo i onda se raziđemo. Tako da treba biti zainteresovan za ljude, treba biti dobronameran i ne učiti ih, ne rešavati im probleme, saosećati se njima, empatija, jako važna stvar. Mi često idemo u poziciju eksperta koji zna. Onda često hoćemo da volimo tako što brinemo. A zapravo ne. Nekad treba samo da budemo uz tu dragu osobu, uz nekog našeg prijatelja, uz naše dete, uz bilo koga, i da zajedno sa njim prođemo kroz neki turbulentan period njegovog života. Da zna da nije sam. Da. Da ima neku bazu podrške. Da ima utočište. I to je, čini mi se, jedna od glavnih osobenosti ljudskosti.
Da. I nikakvo jurenje za... Ma ni za čim ne vredi da izgubimo tu ljudskost. Da, e, ali pored, evo, tih nekih stvari da, da sudimo, da kvarimo, koje su to još zamke na koje mi možemo da naiđemo na tom putu ka nekoj našoj individualnoj sreći? Pa da ne znamo šta nas gura. Da ne znamo gde idemo. Šta nas pokreće. Da ne koristimo tu ružnu reč, šta je driver. Da. Neko želi... želi da bude voljen. Neko želi da, kako narod kaže, nema nikog nad glavom. Meni moj jedan prijatelj kaže, ali ja želim da ne radim puno. Ja kad puno ne radim, svima sam dobar. Tako da, ako ne znamo da se pogledamo u ogledalo, ako ne znamo da vidimo šta nam treba, a onda onako koliko je u našoj moći, sagledamo šta su nam snage, a Boga mi šta su nam i ograničenje. Da. Ako nemamo to poštenje prema sebi, da uporedimo to što želimo sa snagama i limitima, onda bojim se da ćemo često biti nesrećni. Ako se pogledamo u ogledalo, ako to stavimo na sto šta želimo i sa čim raspolažemo... Onako kako jest. Pa, Bože moj, možda i uspemo makar delom. Da, e, ali evo, to je jedan od načina kako da uspemo. Bez obzira na to, ono što smo i vi i ja kako smo započeli, neko dobije više, neko dobije manje. A često čujemo da ljudi pronađu izgovori da kažu pa lako je njemu ili lako je njoj, rodio se pod srećnom zvezdom. Da li to zaista postoji ili to samo način da se nađe izgovor? Ne verujem da ima rođeni pod srećnom zvezdom, iako verujem da sreća nije ravnomerno raspoređena između nas. Mislim da ipak sreću treba zaslužiti i sreća je rezultat celoživotnog traganja i čini mi se jednog poštenog odnosa i prema sebi i prema drugima i čini mi se najčešće to čujemo u sportu kad kažemo da sreću treba zaslužiti. Sport je često ogledalo života, tako da i u životu sreću treba zaslužiti. I tako se nas dvoje nadamo da će neki naši klubovi tu sreću najzad zaslužiti. Vi i ja se viđamo i na tim mestima. Doći će ta sreća. Mora jednom. Mora i takva sreća da dođe. Ali evo, mi smo sad pokazali, realno znamo da je teško da ta sreća dođe, ali verujemo da će makar komadić te sreće da bude. Ako smo pošteni prema sebi i drugima, ako znamo šta hoćemo i koliko možemo, mislim da ćemo taj moment sklada možda i ugrabiti. Šta bi onda bilo, doktor, evo, prva, da kažem, stvar, ako se mi već uputimo na taj put ka branju tih komadića sreće i uvećanju grumena, šta je onda možda prvo od čega treba da krenemo? Pa opet hrabrost, da istrajemo na nečemu što je moj put. I kad sretnete čoveka koji kaže, bez obzira šta me je to koštalo, i bez obzira kako se to završilo, ja bih opet isto odabrao. Da. Mislim da ste sreli čoveka koji je u skladu sa samim sobom. I koji je onda i srećan. Koji je onda i srećan, bez obzira šta ga je čekalo na kraju tog njegovog puta, dati sve od sebe, osvrnuti se unazad i razumeti da si ti u skladu sa svojom ličnošću reagovao i birao kako si znao i umeo i koliko si znao i umeo, ja mislim da je dovoljno da budemo spokojni, a gde spokoj, onda je tu negde se vrzma i sreća. Da, i gledati sebe, odnosno svoje želje, ne kopirati tuđe želje, ali biti otvoreni da si pogrešio i da nisi i biti realan prema sebi. Da, hteli ste nešto da dodate? Nemojmo se nikad porediti sa drugim ljudima. Da. Pustimo druge ljude, ako možemo da im budemo podrška, pomoć, da im damo ljubav, da im damo saosećanje, mi im dajmo. Ako ne možemo, pustimo ih. Svakako nemojmo se neprestano ogledati u drugim ljudima. Mislim da to... Nije dobar izbor. Da, e, tu se slažemo, ali onda za kraj moram da vas pitam i koja je vaša želja u ovoj novoj godini. Evo, prošlu novu godinu ste obeležili nečim što ste uradili veoma 17. dobro. Januara negde oko 10:20 uveče. Je tako? Znači, znate i vreme i dan. A šta bi bila vaša želja, evo, za ovu godinu koja dolazi? Želja bi mi bila da... mi stres bude samo ono što je vredno toga. Da. Da se nikada sitnicama
svakodnevnim, banalnim sitnicama ne dozvoli taj pijedestal da nam bude u životu problem. Eto, to želim i drugima i sebi, a to uopšte nije lako. Apsolutno. To uopšte nije lako i od gužve u saobraćaju do neke potrebne tolerancije, to su sve svakodnevne stvari, ljudske, život, i ako bi smo naučili da te kamenčiće u cipelama ne smatramo problemima, mislim da bismo bili bliže sreći. Da, i to je, ja mislim, prava želja, a ja sad vama i da poželim sreću novu godinu i sve najbolje. Hvala. I da se družimo u novoj godini. Hoćemo uživati. U našim vizitama. Hvala na pozivu. Takođe, hvala vam. Sve najbolje. Moje današnje gošće je kontakt sa prirodom dovoljan za sreću. Za svoja dva sina kaže da su vitezovi, a iako je odrastala u patrijarhalnoj šumadijskoj porodici i te kako je znala da se bori za svoj put u ravnopravnost i da menja poglede svih, uključujući i svoje porodice. Danas se ne bori samo za svoju, već se bori za ravnopravnost svih nas. Reč ima poverenica za zaštitu ravnopravnosti, Brankica Janković. Dobar dan, dobrodošli i hvala vam što zajedno ravnopravni ulazimo u novu godinu. Dobar dan, hvala i vam što ste nam omogućili da zajedno ravnopravno uđemo u tu novu godinu sa željom da bude ravnopravnija, bolja, da bude pravednija, da svi budemo zdraviji, da budemo srećniji, da pronađemo tu sreću. Da, tu sreću za kojom svi tragamo. Svi tragamo, a možda bi mogli da se osvrnemo oko sebe pa da vidimo da smo zaista srećeni, pošto čini mi se da ljudi nekada ne znaju zapravo da budu srećeni i da jeste to vrlo ozbiljno pitanje, kao što ste vi malo pregovorili. Sreća je vrlo ozbiljno pitanje i nekako mi nismo često zadovoljni sa onim što imamo i budemo nesrećni upravo zbog toga što imamo neki tamo ideal, zato što se poredimo sa drugima, zato što mislimo da su oni dobili više, da mi zaslužujemo upravo to. I nekako tragamo za tom nekom srećom i momentom kada ćemo biti zadovoljni sobom i drugima, a u stvari ti momenti koje tražimo, to su ti momenti koji sada živimo, nego njima ne posvetimo dovoljno vremena i pažnje. I ovo što ste vi rekli malo pre u najavi, to je zaista istina. Da, meni jeste dodir sa prirodom dovoljan da budem srećna i volim taj kontakt i insistiram da i moja deca i prijatelji, pogotovo kad odemo u moje rodno selo, da obavezno idu u Bosi, da imaju kontakt sa prirodom. Trudim se da budem prisutna svakog trenutka i u svom životu i u životu svoje dece i svojih prijatelja i roditelja i muža. Oni naravno su mi najbliži, mojih sestara, nekako oni su moj oslonac u životu. Te momente nekako ne propustimo. Da, i da zaista živite u njima. Da, u ovoj brzini života mislim da mi u stvari zaboravimo šta je to sreća. I nije loše da, i hvala vam što ste vi se baš odlučili. Hrabro je ovo što ste danas izabrali da ozbiljno razgovarate o sreći u smislu zdravlja. Da, ali to i jeste, jedno ne može da se odvoje drugoga. A ja ne mogu da ne podelim sa gledalcima da kad smo se nas dve dogovarale za vaše gostovanje, kad smo se videle, ja sam vas zatekla tako što ste sedeli i gledali kroz jednu lepu terasu i rekli meni ovaj pogled znači sve, uopšte nemojte da se izvinjavate što ste zakasnili. I negde to i jeste pokazatelj ovoga o čemu vi pričate, da taj trenutak u kome uživate u stvari vama daje taj mir i tu sreću. A ja onda ne mogu da vas ne pitam kako izgledao taj vaš put u ravnopravnost. Meni je bio mnogo interesantan od vašeg detinjstva u jednoj patrijarhalnoj sredini preko svega onoga što ste prošli da biste se sada borili za ravnopravnost svih nas. Pa pomaže mi danas i pomagao mi je taj život u izrazito patrijarhalnoj sredini tih nekih 70-ih i 80-ih godina. I sada je tako i dalje ti patrijarhalni obrasci istrajavaju. Čak su dobili neke nove oblike, pa taj patrijarhat caruje i u ovoj digitalnoj sferi gde se ženama često šalje poruka, tebi tamo nije mesto jer patrijarhat kaže da ti treba da budeš tu i tu, kao što i muškarcima kaže, tebi je mesto tu i tu i pravi muškarac se ponaša tako, pravi muškarac ne pokazuje emocije, pravi muškarac je uvek jak, tamo imate ideale muškosti. Mislim da je negde već u naš taj javni narativ ušao i taj termin toksična muškost, vrlo štetna za
za naše društvo, kao što je i ženskost ono što se pretpostavlja kako treba da se ponašaju muškarci i žene. Oni su štetni za društvo i onemogućavaju nas da budemo tim. Da budemo tim i u našim vezama i u našim porodicama, a onda i u našim poslovnim okruženjima i čitavoj zajednici, ako društvo nameće neki obrazac koji prosto nije moguće dostići i teško je živjeti u skladu sa tim obrascima i bilo bi dobro da smo ih prevazišli. E sad, meni takvo odrastanje pomaže da razumem pojave, procese, da ljudima ne sudim tek tako, da obujem tuđe cipele, da razumem zašto se ljudi ponašaju ovako ili onako i da, ako je to u meri moje moći, da im pomognem da sagledaju da je zapravo taj obrazac ponašanja pogrešan i štetan. I vrlo je interesantno da se malo stvari promenilo u tom očekivanju. Verujte da i danas kada razgovaram, evo, baš poslednji radni dan ove godine, evo nas dve smo u ovom sada poslednjem, ali baš u petak razgovaram sa devojkama iz kluba Devojka za devojke, iz organizacije Atina, koje mi kažu, evo sada, radnja se dešava sada, ovih nekoliko godina. Devojka je odustala od igranja fudbala jer su joj svi prosto, nisu je maltretirali ili vređali su je, bockali su je. Prosto, stalno su je pitali šta radiš, jesi ti muško ili žensko, kada ono prođe slučajni prolaznik pored ograde, ona na fudbalskom terenu. I ona nije mogla da izdrži taj pritisak i rekla mi, onda sam odustala. Onda mi naravno, druga devojka ispriča opet nešto iz njenog života, kaže, zna se gde je ženi mesto, prosto ako nisi obučen u skladu sa tim pravilima sredine, odmah ti kažu ti si onda kriva ako ti neko uopšte dobacuje i ako si... Ali to su ta pravila sredine. Stalno se nešto očekuje od žene. Stalno se ona stavlja na neko mesto i zna se upravo to šta treba, kako treba i ko je obrazac ponašanja. Ali šta bih ja volela isto još da spomenemo. Vi ste nekako kroz vašu karijeru bavili ste se, radili ste u medijima. Pa ste se bavili pedagoškim radom i znam da održavate kontakte sa svojim đacima. Bili ste profesor. Da, to mi je lep period života. Mladi sa, zaista nose jednu posebnu energiju i snagu. Ali onda ste jedan, pa mogu slobodno da kažem, dobar deo karijere proveli u radu sa opet drugom veoma vulnerabilnom grupama, to su stari ljudi. I vodili ste jedan od najvećih u Evropi gerontoloških centara. I onda ste došli, da kažem, ovde gde ste sada. Nekako sve grupe za koje se vi sada borite ste vi nekako i obuvajući i druge cipele sagledali i danas radite to što radite. Da. Treba obuvati tuđe cipele da biste mogli da radite i na sebi i da prepoznajete ljudske probleme. Baš stalno treba da porazmislite šta je tamo iza, šta je u tim cipelama, naravno ne bukvalno, ali da ne sudite tek tako ljudima, da zaista ih razumete i sve to što ste vi nabrojali, sve te poslove koje sam radila pre izbora za Poverenicu za zaštitu ravnopravnosti su mi pomogli danas da razumem kako izgleda problem, šta je realan problem čoveka ili žene koji nam se obraća i da, naravno, ne razmišljam to uvek kako je u propisima, nego čak i kada nije, kada se ne radi o diskriminaciji, kada slučaj za koji nam se obrati neki naš građanin ili građanka i kaže bio sam diskriminisan po tom i tom osnovu, po osnovu pola, invaliditeta, godina starosti, zdravstvenog stanja, da iako nije, ne radi se o diskriminaciji u smislu zakona, dakle ne radi se o nejednakom tretmanu po osnovu ličnog svojstva. Da razumem koliko je taj problem kompleksan i da nekako uvek i moje koleginice i kolege imam sjajan tim zaista posvećenih ljudi koji odmah ustaju i kažu ajde ovo da rešimo, da pomognemo čoveku da urade besplatnu pravnu pomoć koja nije naša obaveza, ali je moralna obaveza. U krajnjem slučaju mi svi državni organi
postojimo ili naravno trebalo bi da svako od nas tako shvata taj posao, da mi postojimo zbog naših građana i građanki i da ne izbegavamo, da ne radimo. Aha, ovo nije u našoj nadležnosti, super, divno, brigo moja, ređi na drugoga. Pa nema razloga da se tako ponašamo, jer tako nećemo da dođemo do dobrog društva. Nećemo da dođemo do boljeg društva, nećemo da dođemo do zdravog društva i nećemo, kako vaša emisija ovo kaže, ja volim, nećemo da zdravo mislimo, jer to je, mislim da je sve zapravo u našim zdravim mislim. E da, i u njima je sreća. Tako je, u njima jeste sreća. E, ali znate zašto ste vi meni sad dali šlagvort? Sve ovo što ste pričali, nekako mi borbu za ravnopravnost, negde vaš posao poverenice za zaštitu ravnopravnosti, nekako vezujemo, čini mi se, za sve, ali ponajmanje za zdravlje. Međutim, vi ste se, ja sam ostala prijatno iznenađena kada ste mi naveli šta sve ste postigli u tom segmentu i koje sve uspehe od toga da ste se borili da se odgovorno ponašanje žena da češće idu kod lekara ne kažnjava nego da se stimuliše, da se stariji ljudi isto tako ne diskriminišu zbog svojih godina, ali i unutar svog tima stimulišete vaš tim tako što im date slobodan dan kada odu na sistematski pregled. Šta je to za što ste se vi zaista, to su ozbiljne stvari koje bih ja volela da spomenemo, a što ste vi kao poverenik za zaštitu ravnopravnosti ipak uspeli da izdejstvujete? Pa evo, promenit ću nekoliko stvari, jer naravno nije moguće da sada vi za sve ove godine pobrojite šta smo mi negde uspeli da izmenimo i po individualnim slučajevima diskriminacije kada su nam se građani obratili, ali kada smo mi videli da postoji u sistemu neka odredba koja je diskriminatorna, nekada je ona potpuno neposredna diskriminacija, vidi se da je diskriminatorna, nekada je posredna, kada to neko na izgled neutralno pravilo važi za sve, u stvari teže pogađa jedan krug ljudi. Pa eto, pošto je naravno vaša emisija i prilika da ja pozovem sve građane i građanke da nam se obraćaju kada smatraju da su diskriminisani, ja ću naravno da izvojim tih nekoliko koje su se upravo ticale negde zdravstvenog stanja, koji naš zakon eksplicitno zabranjuje diskriminaciju po osnovu zdravstvenog stanja. Dakle, možete nam se obratiti i kada u nekoj zdravstvenoj ustanovi ili nije bitno da li kod poslodavca budete tretirani zbog zdravstvenog stanja drugačije. Jedna od naših u instituciji omiljenih strateških parnica koje smo vodili, vodili smo 23 strateške parnice, to su slučajevi kada idemo pred sud, zato što hoćemo da poboljšamo položaj čitave društvene grupe ili da ukažemo društvu da postoji neki problem, je slučaj zaposlene radnice koja je dobila otkaz kada je dobila leukemiju, jer je kod poslodavaca zbog toga u rešenju i napisao da je razlog otkaza zdravstveno stanje. Nismo nijednog trenutka razmišljali da je to situacija u kojoj se svako može od nas naći. I odmah smo krenuli u sudski proces. Završio se našom zajedničkom pobedom svih nas, dakle u javnom interesu, ali to nije parnica koju mi vodimo, naravno da vodimo ime i za račun onoga koji nam se obratio, ali u javnom interesu je da se drugima to ne desi, da svi znaju da je zabranjeno da je zabranjen otkaz zbog po osnovu zdravstvenog stanja i da vam neko zbog toga što ste se razboleli da otkaz ili da zbog toga što ste ostali u drugom stanju ili ste na porodiljskom odsustvu, da zbog toga dobijete otkaz. To je druga naša parnica koja nam se završila uspešno. One su sve stigle do Vrhovnog kasacionog suda, ali vrlo važno za nas što je društvo, sud je poslao odluku konačnu da je zabranjeno diskriminisati žene i da je bilo kakvo postupanje za vreme trajanja trudnoće i porođaje koje ženu stavljaju na jednak položaj diskriminacije. To je zaista vrlo važno da se čuje i da se zna. I taj slučaj koji ste vi pomenuli, koji se odnosi na diskriminaciju po osnovu godina starosti, je bilo i žena, tako smo i nazvali kolokvijalno, kaznom, jer su žene odgovornije, bar se tako kaže statistika. Kada i nauka kaže i da nauka. Jesu. Češće idu na pregled. I mislim da to, ja sam to evo uradila da, eto, pozovem i sve moje sugrađanke, ali i sugrađane. Mislim da muškarce posebno uvek pozivam, jer u toj toksičnoj, ono, malo prepomenutoj maskulinosti, našoj muškosti, muškarac kaže da ću ja kod lekara.
Pa gubimo, znate koliko gubimo muških života zbog toga što oni ne idu kod lekara, ali ovaj slučaj odnosio se na nemogućnost dobijanja polise osiguranja, nemogućnost zaključivanja ugovora o putnom osiguranju za naše starije sugrađane 65+, jer osiguravajuća društva im nisu omogućavala da sklope ugovor o osiguranju i da budu osigurani za vreme putovanja, jer su oni smatrali da im zakon, što je i tačno, dozvoljava da oni procenjuju rizik. Naravno, procenjivati rizik u okviru poslovanja i odgovorno se odnositi dugoročno prema rizicima ne znači da imate pravo da diskriminišete čitavu društvenu grupu. Znate li koliko je naših starijih učešće naših starijih sugrađana u opštoj populaciji? Preko 20% mi imamo naših starijih. I zamislite koliko ljudi nije moglo da ostvari to pravo, a vi naravno možete da procenjujete rizike i procenjujete kako će izgledati ti uslovi zaključenja ugovora, ali da isključite ljude po osnovu godina starosti. To zabranjuje zakon o zabrani diskriminacije koji je iste pravne snage kao i ovaj zakon koji se odnosi na osiguranja, kao i da nije bila ista polisa osiguranja za žene i za muškarce, već su žene imale veće troškove polise. Zato što su češće išli kod nekih. Naravno, objašnjenje nekih od osiguravajućih društava su bile, pa da, to je dobrovoljno. Samo da kažem da je to dobrovoljno zdravstveno osiguranje, da ne zbunimo, da ne zbunimo ljude, jer je ovo redovno je naravno potpuno izjednačeno. I nekako u tom jednom, nakon preporuke, sve osiguravajuće kuće su prihvatile, postupile su po našoj preporuci, izmenile su, potrebno im je bilo vreme, izmenile su te uslove, recimo i putnog osiguranja i iznos polise, naravno premije osiguranja u svim slučajevima, ali nakon te prve frustriranosti zbog naše preporuke i saznanja da ako po njoj ne postupe, da ćemo mi o tome obavestiti javnost, jer tako kaže naš zakon, kada neko ne postupi po našoj preporuci, mi o tome obaveštavamo javnost, jer mi nemamo represivne ovlašćenja, već možemo delovati snagom autoriteta institucije, što podrazumeva i negde upravo tu podršku javnosti i izlazak u medije. Dakle, ovo je javni posao, time taj i naš rizik je negde veći, jer uvek morate voditi računa o javnom interesu. I oni su prvo svi bili nekako i ljuti i rekli, pa vi ne razumete, vi iz ljudskih prava ne razumete dobro biznis. Ja kažem, ne, ne, ne. Biznis i ljudska prava nisu na različitim, već na istoj strani. Možda vi niste dobro razumeli. Hajde možda da se saslušamo. Mislim da ljudi moraju mnogo više se slušaju. Nakon sastanka sa mojim timom, vrlo su nas dobro čuli, a iza toga su mnogi bili zadovoljni i rekli su, mi smo povećali profit, znate. Stariji ljudi su vrlo odgovorni. Oni kada odlaze na put, oni se prethodno pregledaju, mnogi od njih, i ne kreću tek tako, vrlo se odgovorno ponašaju. A da ne pričamo o tome da mi u našoj kulturi, eto, dozvolite mi da to pomenem, i u toj kulturi opštoj koja je u kojoj zdravlje, ta zdravstvena kultura ima vrlo, i trebalo bi da ima više zaslu, ozbiljno mesto. Imamo tu kulturu, znate kako žive naši ljudi? Evo i danas dan je u malo pre pomenutoj razlici iz mog detinjstva. I danas će naši ljudi uvek da se pre odreknu svega što je njihovo lično zadovoljstvo, pa i odlazak na put, jer uvek imaju nešto preče, a to je da daju svojoj deci, da se brinu o svojim unucima. U seoskim sredinama, znate kako, evo, prvi moj otac, kad mu ja kažem, hajde malo da ideš u banju, on kaže, pa ne. On da ostavi svoju stoku, da ostavi kuću. To su ljudi koji su tako odgovorni prema drugima i uvek sebe stave na poslednje mesto. I onda to je nekoj kulturi. Ja uvek volim da kažem da treba da radimo zajedno, da podstičemo te promene u ponašanju. Ljudi treba da putuju. Naprotiv, treba da podstaknemo starije ljude da sad kad imaju to neko slobodno vreme. Da u tom vremenu uživaju, da ga iskoriste. Da uživaju, da se posvete i zdravlju. U suštini, tako je, ali ovim što ste vi uradili ste u stvari pokazali da
kada postoji dobra namera, a namera je bila dobra, obe strane su na kraju obe strane su na kraju bile zadovoljne. Mnogo lekova smo, recimo, stavili na pozitivnu listu, jer je Republički fond zdravstvenog osiguranja zaista u poslednje vreme učinio mnogo da imamo mnogo dostupnije lekove poslednje generacije, inovativne terapije. Neke od njih su zapravo bile postupanje upravo po našoj preporuci. Evo sad, nedavno smo uputili inicijativu za takođe stavljanje jednog broja kontraceptivnih sredstava na pozitivnu A listu, što je vrlo važno, jer mislim da se opet nedovoljno govori da je to nekako i dalje tabu tema. Ne mislim naravno ovde na vašu emisiju, ali treba o tom reproduktivno i seksualno zdravlje. Svakako. Je prilično važno. A mi tu volimo nekako da žmurimo, jer opet znate zbog čega? Opet zbog onih patrijarhalnih obrazaca. Hajde da o tome ne pričamo, to je tabu tema. A još je najbolje ono kada o nekim stvarima ne pričamo pred decom. Ne. Da. Najbolje je da ne čuju od nas i da ne pričamo sa našom decom o tim ozbiljnim temama, nego da ih pustimo da nekog drugog pitaju ili da to potraže na internetu gde ta neka informacija može biti neproverena ili pa i neistinita. Moram da vas pitam, nekako vreme nam uvek curi, pa to bude taj ograničavajući faktor, ali to je razlog da vi nama dođete ponovo, jer ja znam da vi ste i pokrenuli određene inicijative, a i tek ćete da pokrenete dosta inicijativa u novoj godini. Ali evo možda za kraj jedna inicijativa koju bih voljela da pomenem, pre nego što vas pitam šta ste poželeli sebi i vašim malim vitezovima i čemu ih učite. Pokrenuli ste inicijativu za suzbijanje menstrualnog siromaštva. Ja verujem da mnogo ljudi, nekako i sama sam stekla utisak, ne zna čak ni šta znači menstrualno siromaštvo. Volela bih možda samo kratko, jer to je tema o kojoj ćemo svakako pričati mnogo više, ali možda samo je to kratko da se dotaknemo te inicijative. Hvala vam na tome. Verujem da biste vi sve voditi žene koje imaju, koje se tako odgovorno po našoj javnom prostoru bi nam pomogle da dođemo do oslobođenja ili bar smanjenja poreske stope na uloške za higijenu tokom menstruacije, jer je to jedan vrlo veliki trošak za devojke i žene, pogotovo u porodicama gde vi imate mamu sa dve ili tri ćerke. To uopšte nije mali izdatak, da ne pričamo o najsiromašnijim porodicama. Takođe poslednjeg dana radnog dana ove godine, pozvao me predsednik jednog romskog udruženja i rekao: hvala ti puno što si onu temu pokrenula, bolje da ti ne kažem šta rade Romkinje za vreme menstruacije. Bila sam oduševljena kako jedan muškarac razumeo, zato što se radi o našim najsiromašnijim sugrađanima. A reći ću vam samo jedan podatak. Ženska inicijativa je uradila istraživanje na 1205 devojaka na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. 69% njih odgovorilo je na pitanje kako se osjećate u vezi sa tim. Odnosilo se imate li dovoljno novca za higijenske uloške i druga sredstva za higijenu. Zamislite, 69% kaže: ne osjećam se dobro. 29% onako, 1% devojaka su rekli: sve je sasvim u redu. I navešću samo, evo, za kraj primjer, recimo Švedska je najdalje otišla, potpuno su besplatni proizvodi i postoji obaveza javnih ustanova, škole, bolnice, fakulteti da obezbede svima uloške. Mislim da je poreska stopa u Hrvatskoj 13%, 9,5% u Sloveniji. Mi smo prosledili Ministarstvo financija. Volela bih da zaista, kao i našim prethodnim inicijativama, i tu naiđemo na razumevanje u ministra financija da dođe do oslobođenja ove stope, jer ne možete ni zamisliti koliki broj devojaka i žena ima problem upravo s ovim pomenutim menstrualnim siromaštvom, a to je nemanje uopšte uložaka ili nemanje dovoljno uložaka za redovnu higijenu, koja je vrlo važna, naravno, za upravo ono pomenuto seksualno i reproduktivno zdravlje, i veliki broj žena i devojčica pogađa ovaj trošak. Evo, ja verujem, neka to bude jedna želja da nam sledeća godina donese i ovaj uspešan završetak ove inicijative. E pa hvala vam, to bi bila jedna od želja. Ali ćemo mi o tome svakako pričati, ali evo, šta Brankica Janković želi sebi i svojoj porodici u novoj 2024. godini? Da imamo harmoniju tela, uma i duše, da imamo uvek ovaj balans koji smo uspeli da postignemo, da budemo tim, da provodimo više vremena zajedno, da manje svojim dečacima, vitezovima, oni su vitezovi na tatu, on je u svakom smislu vitez, da im ne govorim stalno požurite, jer i dalje
nekako nisam postigla taj potpuni balans da mogu nekako sve da postignem, jer jeste to borba sa vremenom, ali da nastavimo da uživamo u onim trenucima sreće za koju mislim da sam nekako sa ovih 50 godina naučila da živimo te momente, pa da uživamo onome kad mi onako stave onako svoju rukicu ujutru i da onda kažem ok, zakasnit ću na ovo jer uživam u ovom dodiru ruke kao i u onom dodiru sa zemljom jer imam uzemljenje i želim to i sebi, želim to i vama i želim naravno svim ljudima da pronađu tu taj unutrašnji mir i spokoj i harmoniju, da razumeju svoje telo i da budu zdravi, a zdravlje je opet, ja najviše volim vašu emisiju zbog njenog naziva i naravno kvaliteta, da o svom zdravlju vrlo osluškujemo svoje telo. U njemu je često odgovor da ti simptomi koje nam telo šalje da ih prepoznamo i da ne posežemo odmah za onome što je terapija i lekovi. Imate mnogo toga zaista u prirodi i zdravlju, a to mi je inače nasleđena mudrost od moje mame koja baš onako ume da se leči tom prirodom i zdravom hranom i zdravim stilovima života i da vežbam tako kao vi, pošto znam kako vi puno vežbam. E, to je naš projekat u novoj godini, ali ja ću vama, Brankice, sada da čestitam novu godinu i da vam poželim sve najbolje. Evo, zagrljaj. Mislim da je zagrljaj. Da imamo mnogo zagrljaja i osmeha u ovoj novoj godini. I da tako ravnopravno idemo u novu godinu i da se družimo u novoj godini. Puno zdravlja i sreće i vašim vitezovima, dečacima. Također, hvala vam puno. Mi smo stigli do kraja naše današnje zdrave priče, ali stigli smo i do kraja 2023. godine. Slobodno mogu da kažem godine koju su obeležile i sreća, ali nažalost i neizmerna tuga, borba, nada i razočarenje. I ja vam želim sreću, ali ne bilo koju, ne onu koja se tako lako izgovara, već onu samo vašu sreću, protkanu samo vašim željama. Želim vam naravno i zdrav duh i zdrave misli, za to ću se posebno i ja pobrinuti sa vama. Želim i da se podsjetimo jedne Aristotelove mudrosti koja glasi ovako. Obrazovanje uma bez obrazovanja srca nije nikakvo obrazovanje. Obrazujte um, ne zaboravite i srce. Srećna vam 2024. godina, a mi ponovo zajedno zdravo mislimo za 7 dana. Vidimo se!